Pozdrav za sve vas, dobrodošli nazad na kanal i dobrodošli u još jedan video. A, evo nas napokon u Čačku, evo nas napokon u Srbiji, snimamo. Trenutno se nalazimo negde, nemam pojma, u Čačku. U Makanu smo, pošli smo da se vidimo sa bratom Kvarcom. Hvalili smo se da ćemo da se vidimo, da nam neki doručak. Tako da, napravili smo dogovor, vodimo neku kafanu na tradicionalni srpski doručak. I onda ćemo da idemo pravimo neke fotke, malo s mojim autom, malo s njegovim Audijem. Iskreno to me baš raduje, jedva čekam da vidim kakve fotke mogu da napravim, jer njegov Audi je stvarno prelep. Inače, evo da ga podržimo kao i uvek, tu je limun, a ovo mi je Kvarc dao u oktobru i dalje mi traju zalihe. Ali dođe proroci, toliko sam se navukao na kafein i na noko da ako ne otvorim oči, to je ako ne popijem mnogo, ako otvorim oči ne mogu da funkcionišem. Random uličicama malim, neoznačenim, kroz neka naselja, ali jutros ne žurim nigde, tako da poznajemo Srbiju, poznajemo centralnu i južnu Srbiju. Ništa snimio, nisam još smo jeli, ali ti si sve ovo. Ajmo, brati, idemo se provozati. Ajmo, se provozati, napravimo neke slike. Slabo meni kafana ide izgleda. Slabo meni kafana ide. Nemoj nađa da zapraviš. Iskoristimo ovaj džobi, brate.
Pokušavao sam ovaj da snimam dok vozim, ali ove krivine ne mogu. Ne mogu da te pratim, mnogo si brz. Si ti stavljao te auspuh i je tako došao? A ovo se traktor čuje, ne auspuh. Šalim se. Priča za auto. Sad ću nam ispričam. Kada je prošle godine si ti sa vratom jedan imao road trip do Chicaga sa ciljem da ovaj auto odvezeš u firmu koja će da ti transportuje to do Srbije, tako, brod. Ja sam to ispratio, ali mislim nisam ulazio u detalje da li ste vi još u Chicagu ili niste ili tako. E, ja sam dobio fotografiju. Malo posle toga, kad su oni čak objavili vlog, dobio sam fotografiju od drugara koji je ovde iz Kraljeva otišao za Ameriku i igrom slučaja bio tamo na nekom vašaru u Chicagu, kod te naše pravoslavne crkve, tako? Da. I on mi šalje, kaže, evo ga brat Đorđe, kao došao na vašar. Rekao da je. Ja šaljem istog trenutka Đorđe sliku, rekao, brate, evo služba te prati tamo po Chicagu, rekao, javljaju mi gde si, šta si, on kaže, brate, ništa, on ne odgovara, znaš, video poruku, ništa ne odgovara. I on je u tom trenutku slao Čale, on je mislio da je u stvari auto stigao u Srbiju i da je Čale negde dovezu u Srbiji. Da, livad, kao da je parkirano pored drveta, nekog takve slike. I on je zvao Čale, te Čale rekao, kaže, to nije stigao, ja ne znam šta se dešava. On je u stvari... Kao, ne hvališ da ti stigao auto, čom koji auto. Da, on je mislio, u tom trenutku je auto trebao da bude već na brodu, u putu, eventualno da stigne. I onda se ispostavilo da... On nije ni znao gde je auto, da je otac od tog gospodina čija je firma koja je trebala transportiti to uzeo auto i vozio na svoju ruku, koliko, 1000 km je prešao, da. Napravio 1000 evra štete, pušio u autu, zajebao se, vozao ga i onda je... Dok me kvarc nije spasao. Da, posle znate celu tu priču, pričali su i na podcastu sve to, ono, detalje, ali nije rekao ko, rekao je samo da mu je javio neko iz Srbije, nije rekao u stvari šta je, kakva je bila priča. Nisam pričao ništa, sam zapravo desilo. Tako da, eto, igrom slučaja smo rešili taj problem i saznali za to, onako. Nije druga posle sliku. Da nije u stvari društvenih mreža, tako? Da, ko zna gde bi auto došlo. Da, ne bi znao ništa. Ili da ti ja na kraju krajeva nisam poslao, meni je bilo kao ajde. Da se zezamo, znaš, mogu sam da ti ne pošaljem, kao šta, koga briga, gde je Đorđe. To, ispalo je mnogo dobro, znači, ko zna šta bi bilo sad. I on kaže, i ti mi kažeš, brate, auto, ako to nije u Srbiji, u fazonu, auto je ukraden, kao, ne znam šta radi tu, ne bi smeo da bude tu kao treba, ili da je na brodu, ili da je stigao u Srbiju. Ja sam se presekao, da je gledam neku sliku, prvo, telo je ko da je Srbija, bukvalno bila trava. Pa ne, ovako slika, drvo i livada, bukvalno, ništa. Ono, sigurno je stigo, niko mi nije javio. I onda kad sam provalio da nije auto stigo, baš mi nije bilo dobro. Onda bilo kako sad naći ko vozi auto, razumiješ? Da. Dobru trenutku, brate, pomisliš odmah najgore gluposti. Uvek. Ali dobro, sve se lepo završilo. Da. Tu smo vozili. Kvart sam prodao auto sa strani tablicama, a on je meni u zamjenu dao hibrid, dizel hibrid. Prvi put da vozim ovu A7-icu, ovu generaciju. Hvala bratu Kvartcu na ustupljenom vozilu, menjali smo se, zađe želju malo da vozi stranca, da mu ne bi pisali kazne više, muka mu je, kaže, ovako mu je lakše. A ja dizela malo da provozam, to nisam vozio 100 godina, a pogotovo ovu novu A7-icu. Svaka čast, brate, mnogo lep auto, mnogo lep spek, mnogo je lep odradio ova siva sedišta sa žutim ovim pojasevima mi daju koje kakve ideje za moj auto. Mislim da bih volao da uradim neku sličnu zajebanciju
možda sa crvenim sedištima, to je sa crvenim pojasevima i sa crvenim klještima. Ne baš da ga kopiram, mada kapiram da bi i žuto, na žuto kod mene lepo izgledalo, ali o tom potom. Mnogo laga na volanu auto, prvo što sam primetio razlika da je dosta lagani na volanu, ali ima snage, ima baš dosta snage, ono se, opet SUV je, vozi se kao SUV, ovo se vozi baš kao pravi sedan i baš lepo ide. Iskreno, zanimljivo mi je to što ne deluje kao da je preterano veliki auto, iako je ogroman, mislim ono u odnosu na sve što sam ja ikada vozio, ovo je ono baš dosta duži, veći auto, ali lepo se vozi, guzica drži, nemam neki osjećaj kao da je veliki auto, nemam osjećaj kao da je toliko dugačak, baš lepo to ide i baš snage ima. Zanimljivo mi je u odnosu na mog Makana V6-icu, kako postoji mali turbolag, ali kad krenu turbine da rade, baš se osjeti snaga, onako naglo snaga. To mi je nekako prva razlika i ako ništa i samo krene. I zvuk je također dosta drugačiji, jer opet dizel je, ima Active Sound ga vadi i daje mu neku lepšu notu, ali opet benzinac. Mislim, ovaj auto u E7 izvedbi sa benzinskim motorom, mislim da bi bio po meni jedan najboljih automobila koji možete imati za daily. Opet R7-ica je bolja, naravno, imam želi R6-icu, ali iskren da budem po potrošnji, po svemu, ne znam koliko je to baš za daily. Nekako mi je S-line kod Audija, bar meni, za mene i moje potrebe, ovako idealan spek za daily. Ništa, mi ćemo sad se provozamo do njega, do Quartz headquartera, da popijem neko pivo, razmenimo kako se zove klipove što smo snimali i da se razilazimo. Meni da zove se neko društvo, pa možda završimo klip kasnije, a kući, a možda i ne. Zvaću njega da dođe ako bude želeo popodne, da napravimo neki rošlje, da se malo družimo. Uvek volim da dođem u Srbiju, uvek volim da budem ovde, zato što je druženje iskreno mnogo, mnogo lepše i prijatnije nego u Americi. Ljudi su mnogo prisniji, mnogo bliži. Kako god okreneš, kao kažu, svuda pođi, kući dođi, ovdje uvek bude najlepše. Završili smo i sa druženjem sa Kvarcom, u Kraljevu je mnogo lepo, klopa je bila jutros vrhunska, malo smo se vozili, malo smo neke fotke pravili, malo smo kod njega kući na kraju izbljali, popili neko piće, tako da jako ispunjeno jutro i već dan, mislim da je sad koliko, skoro 1 sat, 1 i 10. Hvala bratu Kvarcu na lepom druženju i na super priči. Fotke ću, valjda smo napravili nešto, izbacit ću na Instagram ako smo uspeli da napravimo. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Nastavljamo sa pričom, sa posterima, sa giveaway-om. Ostavite u komentaru, zapratite me Instagramu, ostavite u komentaru vaš Instagram handle i ja ću podeliti postere. Ja vas ljudi pozdravljam, hvala na svoj podršci, ako vam se video svidio ostavite like, ako nije ostavite dislike, subscribeujte, shareujte klip ako vam se svidio i do nekog sljedećeg gledanja. Ćao ljudi!